Publika je za drugarki Jeleni Pešić postavila pitanje koje je glasilo: da li ti se sviđa Marko Biljković, da li bi bila sa njim u vezi? Marko je lep dečko, za sada ja njega ne poznajem. Meni fizički izgled nije presudan, meni je bitan i intelekt. Ukoliko mi se bude svidelo sve, ja ću to vama reći. Fizički mi se sviđa. Ono što mogu da primetim je da je kulturan. On i ja za sada imamo lep odnos, objasnila je Pešićeva. Sa Gagijem sam pričala negde u nekom razgovoru, mi je rekao da misli da ću se svideti Marku i ja njemu. Jednostavno govorim da ostavljam prostora u moje glavi, on je i dalje sa Lunom, tvrdila je Jelena Pešić. Generalno ja sam mnogo fin u početku, eventualno da upozorim sve devojke koje žele da se druže sa mnom, posle svi promene mišljenje. Normalno je da svi pričaju da smo lep par, a posle kada se desi najmanja sitnica, razapeće nas. Moram da uzvratim komplimente, Jelena zaista lepo izgleda, rekao je Marko Miljković.